boy. Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A2Z-a sa Dabarimom. Ljudi, ovo je 130 epizoda, ako se ne varam, igramo Viktora u džungli. Nešto drugačije, neki noviteti danas u ovoj epizodi, ali nećemo o tome, to je za neki secret club. Viktor u džungli bit će sigurno težak, jer nemam pojma kako ću da čistim džunglu, zaista. Ono, ima logike, kasnije kad uzmem neke levele, bit će mi ono, moguće da čistim. Ali iskreno, nemam pojma, ali svakako ono, spreman sam da pokinem ako sam dobio na Soraki, mogu i na Viktoru. Tako da evo su runi masteri za Viktora, koji igramo i prošli game kako smo pokidali na Vi u džungli. Pre-season je tu, brat kida, zna šta da radi, kako da dobijemo game, tako da hajde da uđemo i onda da pokidamo sljedeći game. Let's go. Startujemo red buff, ljudi, sa Lishom od bot lane-a, ne postoji drugi način, realno ne znam kako ću očistim. Tako da lagano, red buff ćemo uzeti, golemi će biti napeti, ali verujem da uzimamo i njih. Dobijem solidan Lish, ako ovdje vidim, braća me vole, igramo Fleet Footwork, pošto ono, to je jedina runa koja će zapravo da mi pomogne nešto dok sam u drugima da healuje onako bizarno baš. Ali dobro, daje nam Moon Speed, tako da lagano. Čistimo, vidi ovo mi nije na smart castu, moramo nastavimo. Ok, čistimo red, čistimo goleme, posle toga ćemo da radimo najvjerojatnije blue buff, probat ćemo da očistimo što više džungle možemo. I meni telefon zvoni. Ne možemo sad da se javimo. Neko nas zove dok snimamo Jungle A2Z. I to bi bilo vjerovatno sasvim moguće da je neko to. A da, nećemo o tome, nećemo o tome. Ništa, bacamo speed up da vi vidite šta ja to radim, kako to čistim. I lagano. Na neku foru smo ljudi uspjeli da odradimo i raptore i vukove. Ostalo nam je da uradimo blue buff. Znači kad igrate ovakve junglere kao što je kao što je Viktor, kao što ne znam, Ryze kada sam ga igrao i tako neki majorvi koji early, ako padnete behind i ne budete mogli kasnije čistiti džunglu, bit ćete u velikom problemu. Tako da ako možete da izgurate full clear, ovaj lik ne znam šta radi brat, on bleji ovdje već 15 minuta, možda je DC on? Nije brat, šta radi on? WTF? Dobro, ja sam nemam krabicu, ako budem uspjeti uzmem ovu krabu, vidi on je i dalje tu brat. I sad će da dođe na krabu sa savršenim timingom da mi ukrade. Pazite što vam kažem, on ima dva, ima smite trenutno i samo će dođe da smite. WTF što radi ovdje? Šta sam rekao? Šta sam rekao? I još će napravi kill na midu. Aj trči, aj trči. Daj taj cannon. Što pre uzmemo? Šta je ovo bilo? Šta je ovo bilo? Ova dva kombo su bacili. Flash i barijer. Ajde, ajde šalite na neki bolji play. Šalite. Ajde Lux, ajde Lux. I on je legit umro. Ne, brate, ne može ovako. Okej, pao je! Ne bi trebalo da imaju damage-a za... Stižemo, nemamo dakle da imaju damage-a. Bilo sam u fazonu, samo skinem jaja ovom, pošto nema teorije da ubijemo pajka. Dobro, ništa, ovo je odličan početak, iskreno. Ja se ne bunim ljudi za ovakav početak. S obzirom da ću ja biti u teškom problemu sa džunglom, dok ne uzmemo recimo upgrade na ovom sranju. Kad uzmemo upgrade, i kad uzmemo neki 7. level jungle item, počnemo čistimo džunglu bez ikakvog problema. Tako da, ja idem back posle ovoga, imamo dovoljno para da bacimo upgrade. Banja što bi se rekao. I kad uzmemo jungle item, bit ćemo ludilo. Odlično počeo game, ja sam srećen, a budite srećni i vi, jer ćemo uskoro uđemo u Diamond 2. Inače, izlazi uskoro novi hero, ljudi, jedva čekam da ga snimim. Nadam se da će vam se svidjeti kad izađe. Ja ću odmah da odigram game 5 oružje, znači ja ne znam, Riot Games da je ono drogirana maksa, dok, šta je tu? Zašto, gdje god idem, tu je ovaj retard da mi uzme ovu krabu i sad će kontestuje ovo, 100%. Ne, možda, ali gledajte vi koji timing on ima, on brate je pogubljen skroz i dođe tačno kada treba da mi uzme krabu. Vidje, ovo sada će ovo da uzme.
Ne radim ja njemu damage, brate, iako sam sve pogodio. Ne radim ja damage. Bio sam u fazonu, imam šesti, imam E, imam Q. Okej, nadigraću ga ovde, bacit ću mu sve. Ulti ga udario sa svim dikovima, dva E-a su ga pukli i dalje ga nismo ubili, brate. Koja tuga, Mićo, koja tuga. Dobro, nema ves, nema ves. Nastavljamo, čistimo džunglicu. Moramo se skalujemo, znači ako se naskalujemo, ako uzmem dovoljno itema da budemo onako solidan u gejmu, ja ću ovdje iznesen sa Viktorom sigurno, ali da dođemo do tog momenta će nam trebati previše vremena. Mnogo vremena nam treba da farmuje, Lizin bukvalno nije o? Ne može da prođe, flashlo se. Nice, 600 golda, ovo je običavajući. Okej, okay, okej, okay, Yuriga, ako padnu egg, mrtav je, ako padnu egg, mrtav je. Nice. Da li je mrtvo? Nice. Nice bre, idemo 2-1 double aim. Double kill, iako nije bio pravi double kill. Za double aim-a. Nice. Pušuj, daj farm. Davaj suka. Uzeli smo sad jungle item i zbog toga ćemo moći čistimo drugu previše lagano. Znači sad kreće bukvalno full power clear. A da bi ja dobio ovaj game, šta vi trebate da uradite? Pauzirate video, odete, lajkujte, napišete neki komentar, subscribe-ujte se da postanete deo gamer. Idemo dva soma lajkova, iako je malo teže doći do dva soma lajkova u zadnjih mjesec dana. Ali upalite taj like za brata, idemo mi da pravimo dalje prve, sad sam pre-fi-dan. Uprobam da me hukuje. Za malo, a dobro, double kill za double aim, let's go bre, kako smo ga isprebijali, brate, da me nije udario dva put, lagano, nema se, nema se. Kill za kill, meni uvek odgovara, brate, ja znam da ću bolje da odigram bossa njih, drugi upgrade na Hexco, koru, banja, banja. Kada dođete i malo se nafidujete, onda možete lagano da radite dva kampa u isto vreme, da budete doktor kao ja. A postoji drugi način da budete doktor kao ja, ljudi na Gamesconu, sredio vam je brat majica, bit će 200 majica u prodaji, na Fortuninom štandu, tako da svako ko dolazi na Gamescon imat ćete šansu da kupite majicu. Soma dinara je ono po akcizna cena, ne znam da pričam retardiran sam. Dođi, dođi, vatej, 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 stavu stan. A daj, je moguće da imaš flash? A daj, brate, trebao da padne ovde. Ali zakako, Soma dinđi majica, tako da ako mi se gledamo na Gamescon, sva 3 dana sam tamo. Samo prodaja majice, šalim se ne, ali ne znam kada ću ponovno da radim majice, tako da ako želite da kupite majicu u Gamescon je pravi čas za vas. Let's go! Ma snajpuj majmuna, dođi na 10 stakova na Dark Sealu, idemo na Medjay. Ma ne na Medjay, na Keca, ako sam dobio na Soraci, dobijamo i na Viktoru. Nema šanse, znači brate, kako sam ga snajpao, kako, ne, ne. Svi like, share i napišite komentari, da sam doktor. Kakav snajp. Uff. Evo je u problemu, stižem. Rutovanje još jednom, bit će i stanovan. Tako je bre, daj 500 golda. Daj 500 dinđi, vatej njih za noge. Okej, šta radi on? Udri, ajde. Bacamo double, bacamo Q, bacamo E, stanovanje. Sedi dole bre, unstoppable, 8-2, što nisam kupio Medjay. Sad bi imali ljudi 18 tako, ne veze, tu ćemo mid kulu. Isto rovo sam na maks. Gledajte sad ljudi, imam ideju, tj. Mislim da znam šta će se desiti. Sada će oni probaju ovdje da ubiju Veigara. Ja trebam sedim bukvalno iza Veigara. Što ne bacam ult odmah? Double kill. Jel stižemo i njega. Ja imam slow kad uzmem ovaj treći upgrade, jebote. Stani mi na crtu, bato! Stani mi na crtu, bre! Sedi dole! Okej, dodge. Pukni ga, nice. Run tu. Slow. Slow još jedan. Ba, sedi dole, bre!
Obojica, gde ste pošli ovaj brush, vrate? Pre-season promene, domination, dođite sad na zmaja, konačno, i to još infernalčina. Znate kako već funkcioniše, posle dva zmaja, treći vam odlučuje kako će vam izgledati mapa, tako da neće biti ni infernal, ni mountain, već će biti ili ocean, ili cloud. I bit će ocean. Gde ste, dođite, ajde, dođite da se bijemo. Ajde, dođe da te puknem, sedi dole. Dođi ti. Ko je sljedeći? Ko želi da umre? Ajmo. Otvorena aukcija, ko umire double, ima 25 stakova, uskoro idemo i po Rabadon. Spreman sam napravim neki montaž play. Okej, okay. Dajem Q. Ja sam mrtav. Nisam mrtav. To je double. Double aim, dobro, double kill za double aim, idemo na barona, let's go bre, kao u starim dobrim danima, gospodin Hamzoni, ako se sećate ko je drugar moj koji je bio one trick pony, Viktor, mnogo je bio dobar na Viktoru, i na ostalim je bio jako loš, u starim danima na Twitchu dok smo streamovali, smo igrali duo sa njim redovno, tako da jedan veliki pozdrav za Hamzoni, ako gledaš ovo, ko je bolji Viktor, a? Realno sad sam ja, to što si ti ovaj, kako su da je nekada znao da ga igraš, je BG. Vidi ovo, vidi jaso, vidi malenoga. Vidi malenoga, za malo da nas prebije. Ok, on će probati da dođe da me ulute, da me kikuje. Ok, jaje. Legendary, ko je sljedeći? Dođite da si igramo. Dođite udarim jednom. Come to Q. Ali samo da li ću gubiti iz Q, a ne mogu da gubim iz Q, ali ubit ćemo ga. Uf, da sam ga udario. Mogu sam mu se flasho na ubacim to. Nema veze, ubio ga mi. Ako neću ja da ga sredim, sredit će ga ovaj brat. Ajmo, Juri. Juri, ja sam pogodio? Nisam. Udri. Nice. Okay, idemo po Yasuo. Moj! Nemojte završavate. Nemojte završavate, brate! Koji kurac? Ne veze, ljudi, to je ta dominacija na Viktoru u džungli. Realno, jeste očekivali da ću joj pokinam? Realno, ja jesam. Jer ono, Viktor je, brate, broken heroj, ako uspete da se nastakujete na njemu i da uzmete par itema i ostalo, hajde, pokažite mi damage koju sam uradio. GGVar prvi dajemo... Vega, ko su bore pokinuo, iskreno. Užili smo u promociju za Diamond 2, realno, da imamo damage dan. Damage dan... 44k, koliko? U 28 minuta gima. 44k damage-a sa Viktorom u 28 minuta gima, kao jebeni jungler. Znači nisam imao ono na lane-u damage i ostalo. Uhuhu! Viktor je smrfa. Možda. Go, subscribe to double aim on YouTube. Thanks. Srce. Napisao sam u chat. Ljudi, to je bilo to za ovu epizodu Jungle A to Z. Nadam se da vam se svidjela, ako jeste, obavezno palite like, subscribe-ite se, postanete gamera, opalite to zvonce da uvijek znate kada izlazi nova epizoda i naravno zapratite brata na Instagramu, @doublem, ono, čisto radi reda i da, ne ostaju redovno svi do kraja epizode, pozdrav za svu braću sa Facebooka koja se gledala live ovaj game, a mi se gledamo u sljedećem epizodi, a do tada, peace! Inferior Constructs.